Gewoon speech. Wat wil je? Nee, doe niet. Schoen zo op, Johnny. Ja. Kom, zie maar dan niet. Zo, zie maar. Oh, je zou zien, hè. Dobar zivača, frižidera! Jo, ja ti, daj sad cigan, ma ej. Saka to, ne vidio bloka tamo. Jes. Ovo je najšao, da te tako je. Dragi Bože! Ja ovdje sad ne vidim. Koliko je najšao? Ja, ja, jesam. Pravo ste oko 10 centimetara. U jednom, u srbovne prozor nisu bilo ovaj, oni mali vode, evo sad su vode. Dobra je. To će miševi na kuće. Neće ko basi da jede? Da tu je. Malo dođe, sve, vidio, vidi, ode. Ide vam, gdje ću sada? A ja vam, ja je dobro. A more, more piti. E, dobar ti od puca jedna. Dobar.
Daj, bebe, fotku. Da, baterija prazna. Dobra vode. Baterija. Kamera. Ja, morao sam sati snimati, i sad nisam snimao po sata. Dobro, snimio, znaš. Ovo je digitalno. A? A što je, ovo je u dola baš. Да, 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 да,